3 godine. Vi meni obrazlažete šta je nekad bilo. Ja vas pitam, ko su radnici stručnih službi i posebno angažovani lica? Na koga mislite? Ko bi to morao da bude? Nemojte šta je bilo neko. Ako nacionalni savjet odluči da mu je budžet toliko dovoljan, odnosno visok i otvara mogućnosti da se angažuju posebno lica, zašto tako ne vidim razloga, zašto takva odredba u pravilniku ne bi stojala? To je moja odredba. Što se tiče Deluxe... A kategorija i Deluxe? Hotele A kategorije postoje. Nema hotela A kategoriju, mora... Koliko zvezdica? To nije isto gospođa. Ovdje piše jedno. Nekom sa 5 zvezdica. Imaju se 6? 7. To je to Deluxe. Samo ja, znači, ovo nisam ovdje zvali, ne sve, bilo je na, onda kao materijal, piše pravilnik o naknadama za putne i druge troškove, ovdje se samo radi o putnim troškove, znači drugi troškovi nisu ovdje spominjeni, pošto ste spominjeni angažovana lica i sve ostalo, znači to ne može da se radi ovim pravilnikom, to bi on trebalo nešto drugo, ili da se ovaj pravilnik doradi malo bolje, da bi se mogli da angažujemo ta druga lica, o kojima pričate, znači u kojoj smo već i angažili u prošlom sazivu, ili da ovdje ne stoji za druge posle, znači samo za pravilnik o naknadama za putne troškove i to završimo. Ako se slažete s tim, ne piše za druge troškove, ni u jednom članu ne pišemo koji su ta druga angažovana lica. Samo piše u tom jednom članu 2, nisam zagledao o tome, nisam ni gledao taj sad, gdje smo ga onda radili, ali sad o tome nisam ni razmišljao na taj način, zato što smo pošto tako u svojem statutu. Ja bih vas zamolio da vratite malo film unazad i da kako se vraća film? Vi vrlo dobro znate da... Kako se vraća film unazad, pitamo? Ne znam gospodin kako se vraća film. Kao ima pantarola koji će da ga brani. Ali za ovaj čovjek da govori, mora biti da se nešto... Ja molim, ja sam se vratio gospodinu Kostu. Mi smo u dosadašnjom radu uočili niz nedostataka kod službenih putovanja. Znači, ode se na službeni put, nema mesta za parkiranje, parkira se ili u javnoj garaži i tako dalje. Dnevnica koja sleduje od 1000 dinara, vozilo se nalazi u garaži, plaća se, nema osnova za refundaciju. Nejasna kategorizacija. Ne, ja se izvinjam, nisam o tome pričao. Ja sam rekao ovdje stoji, znači slažem se, i upotreba taksije je možda jeftinije nego privatno sve ostalo. To se ne stavlja sa Miljanom ove što... Ali je taksiji sad nešto drugo. Nebitno, nego samo kažem da onda nije dobra sam naziv pravilnika. Jer nigdje ne spominje ostale, znači piše samo pravilnik o putnim troškovima i da se uzraši, samo sam to komentario. Vi ste rekli nešto što ovdje ne stoji u tom pravilniku, zbog toga sam rekao. Pravilnik o naknadama za putne i druge troškove. Bez drugih. A koji su drugi troškovi sad, mislim to kažem, znači onda je pravilnik samo putni troškovi. Da stoji samo putni. Ne, mislim, kažete i drugim troškovima, ali dobro, ako ti drugi troškovi, parkiranje i sve ostalo, onda se slaže. Ovaj pravilnik smo radili zajedno. Slažem se, izvinjavam se, sad ulazimo u neku priču, nisi se javio za reč. Slažem se, radio je gospodin Bodnar sa nama i on, kao se je da izvlačio neke stvari iz zakona i sve ostalo. I taj isto, ako se osjećate pa vratite film nazad. Slažem se. Jeste, to je u redu. Prihvatam da ja smo ga radili onda, ali ne stoji da ne možemo neke stvari da uradimo do te mjere da ne bude nikakvih grešaka u tome, znači da nešto što možemo da radimo bolje, samo sam to rekao. To je bilo konstatacija izrade tog statuta. Mi smo htjeli da regulišemo taj rad sekretara, da se zna tačno kad počinje, izvinjam se, neću da o tome sve već raspravlja i neću uopšte da... Znači, samo je bio predlog da se ne piše drugim troškovima, mada po tim drugim troškovima, ako se podrazumevaju stanične usluge, kutarinja, parking i to ostalo, onda može tako da ostane. Može se prihvatamo ove sugestije. Samo u tom smislu se rekao, ja se Ako članovi savjeta prihvataju da se ove...
tome nismo radili, angažali druga lica po tom pravilu, koji su radili nastave pravne sredstva. To mi se radi, taj to je uviše. Tamo da neke stvari da se čistimo, da se krstimo, šta je što tako. To je bio suština, da tu radimo kako treba i da nemamo problem. Sreće što jako hteo da to izgladimo ovako, šta bi mi hteo da služiš, pa pali bi na sudu mi radi. Da se briše. Ali mi smo to rešili, ovim predlogom je to bilo rešeno, vrlo korektno, vrlo fino. Nego to niko nije htio da čeka, niko nije ni pogledao i svi glasio nazad. To nije u redu. Sve, jeste suština da vi će da glasio. To je suština da vi će da glasio. Po meni je sve. Ne, neće molim da imam predu da izmislite. Ja sam samo pitala za kategorizaciju koja mi je apsolutno ne je. Ja nisam turistički radnik, tako da... Pa to je opšte obrazovanje, izvinite molim. Pa ja sam išao u gimnaziju, nažalost, pre vas, tekao sam neko i molim vas da u buduće, po osnovu... Ne možete mi zabraniti da govorim. Ne, po osnovu intelektualne, ne vršite... Ja nisam ni završio, vi se već ja... Mora se nasmijeniti, gospod Šlama. Vi nikada nećete moći da dođete tamo gde sam ja. To morate da shvatite, to nije diskriminacija, što se ne smije. Da to sam da je modelo ovdje. Da je znam, gospodin Skude sam bio. Možda ne znam, zbog čega vi sve vreme ovde govorite o intelektualnoj diskriminaciji? Ko se ovde osjeća diskriminaciju? Shvatate diskriminišu Ne nas? razumem o čemu vi govorite. Zaista ne razumem. Gospodine Svjesnik, vi ste prvi počeli s tim da ste doktor u ovom moj novo obrazovanja, to je konstatacija. Zabranjena diskriminacija po bilo kom osnovu. Vi to mene edukujete? Ne edukujem, nego ukazujem na zakon o diskriminaciji. Znam, gospodine, to vam kažem. Znači, vi ćete morati, gospodine, koje to će u buduće da mi oslovljavate sa bolji profesore, doktore, silače. I to ću obezbediti sa papirom, da nećete moći više da se obraćate meni tako. A da li je to intelektualna ili druga diskriminacija, to ćemo videti. Znači, to zakon meni kaže. Znači, zakon kaže, tako je napisano u Ustavu i zakonu. Ja sam za vas profesor, doktor i ja vas molim sve od sada, od ovog momenta, da se tako meni obraćate. Da li je to diskriminacija? Nije, to vi sedite sami pa se razmislite zašto je to tako. A ja to sebi nisam kupio, ja sam to i tekako trebalo za... A zbog svi gradio karijeru, nismo čuli gdje smo oni sve čekaj ovde. Ako hoćemo tako, onda se mi radimo dotični, ne da ti kažem nije i prezime. Do sad ste člani svi karijeru, sad ste došli nama držite predavanje ovde. Niti mi tražite... Vi sad, gospodin Vega, kada biste vi morali da odčutite neke stvari oko karijere? Ja čutim sve vreme, trudim se. Predlažem nacionalnom savjetu da se u članu 5 rečenica za kvota kategorije za nošenje obračunava se najviše do iznosa za cene hotela A kategorije.